Zdravo! Naša deca provode mnogo vremena na internetu. Imamo za vas 6 savjeta kako da vaše dete bude bezbedno na internetu. Naučite koji su to rizici i opasnosti, a tu spadaju odrasli koji seksualnih pobuda vrebaju decu na društvenim mrežama, online igricama i platformama za dopisivanje. Štetni sadržaj kao što su nasilje, mržnje prema ženama, mržnje prema strancima, dezinformacije i pornografija. Tinejdžeri koji dele lične informacije, svoje seksualne fotografije i video snimke. Maltretiranje putem interneta od strane vršnjaka i nepoznatih ljudi. Preduzmite ove jednostavne tehničke mere da zaštitite vašu decu na internetu. Uključite bezbednosnu pretragu, takozvani safe search, na pretraživači. Tako ćete blokirati sadržaj za odrasle. Podesite roditeljsku kontrolu. Podesite stroge kriterijume privatnosti na online aplikacijama i igricama. I prekrijte web kameru kada je ne koristite. Razvijajte zdrave i bezbednosne online navike. Napravite s detetom porodičan dogovor o zdravom korištenju računara, mobilnih telefona i tableta. Odredite gde i kada se ovi uređaji ne mogu koristiti u kući. Pomozite detetu da nauči kako da ne otkriva lične informacije. Provodite vreme na internetu sa svojim detetom ili tinejdžerom. Zajedno istražite nove sajtove, društvene mreže i igrice da biste oboje razumeli kako oni funkcionišu. Izgradite otvorenu komunikaciju i odnos zasnovan na poverenju. Kažite deci da sa vama uvek mogu da razgovaraju ako na internetu ili bilo gde drugde dožive nešto što ih je uznemirilo, uplašilo i zbog čega im je neprijatno. Potražite pomoć ukoliko je potrebno. Ako vam se učini da je dete povučeno, uznemireno, detajanstveno, pitajte da li se nešto dogodilo dok je bilo na internetu. I uvek možete potražiti stručnu pomoć ukoliko primetite da je vaše dete imalo loše iskustvo na internetu. Kao što brinete o sigurnosti vašeg deteta u realnom svetu, morate biti sigurni da je bezbedno i u digitalnom svijetu. Prateći ove korake, možete ih zaštititi i biti sigurni da na pravilan način koriste internetu.